I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas sam tu sa mojim dragim, najboljim frizerom na svijetu. Ćao ljudi. Ovaj, kod Dekija smo u salonu, u studiju Lepota 35, ostavit ću vam sve dole. Ja tvrdim da je Den najbolji frizer za plavuše, to smo se ofarbali, tako da ličimo žensko. Uglavnom, nismo tu da bi pričali o tome, već danas su mi stigle, tj. Pre par dana su mi stigle i Irresistible Me ekstenzije. I mislim da je Dekija jedno čekao da mi stigle ekstenzije, da možda nekada poslije da se igramo. Uglavnom, ja sam sad opakovala kosu, ali one vam dođu u ovome, znači u ovoj kutici, ambalaži, ali imate još klipa ako vam se kosa, to je tako motorni klip sa ekstenzije i ovdje vam stoji kosa. Ovdje imate dio koji je probni, koji dobijete, vidite da vam se uklapa sa bojom kose. Ako vam se ne uklapa, vratite ovo, ako vam se uklapa, uzmete ovdje. Pogledat ću vam deki kosa, izgleda uglavnom ovako. Znači ona je sad isfenirana. Pa i nije baš, ovo samo sušili, da obzirom da smo je prali. Inače ona kada dođe, dođe malo kobrđava, tako da ćemo sad da sređujemo i da stilizujemo. Ali da, ovdje ima jako puno, mislim da ima čak 9 ovih određenih ekstenzija. Tako da, to ćete sve vidjeti posle. Delova koje se kače. Da, znači prvi je od 4 klipa. To je ovaj weft koji je najduži. Čitala sam na sajtu da ako vam ne treba gustina kose, samo weft možete da stavite na kosu i da kupite samo njega. Imate na sajtu sve. Znači prvi ima 4 klipa, to je taj veliki. Znači imamo 2 mala. 2 od po 1. Znači to koliko ja kapiram, to što treba da ide ovdje napred. Ako vam fale šiške, znači ide još 2 od po 1. Imamo 2 klipse od 3 klipa. I imamo 3 ova dela od po 2 ove klipice. Tako, to vam je sadržaj kose. Znači moja najveća i najgušća naravno. Vi ne morate da uzimate toliko veliku kosu, jer vam možda i nije potrebna tolika kosa. Kao što ni meni verovatno neće biti potrebna sva ova kosa, ali kad je bal neki maskin bol, to je moja životna. Ali da, rekla sam, za ovaj weft možete da kupite samo njega i da ga kačete ako vam treba samo dužina. A mi sad prelazimo na to kako se namještaju klipsi i na sve informacije. Odavde ćemo da krenemo, ja vas neću gledati, ali Deki će vam sve objasniti. Uglavnom, dok meni Deki namješta kosu, ja ću vam šta sam zapravo uzela, koja je nijansa, koja je boja, koja je dužina i sve. Uglavnom, što sam htjela da vam kažem na početku, imat ćete ispod specijalan link gdje ćete imati 20% popusta na prvu kupovinu preko tog linka za bilo koju kosu sa sajta. I posle imate, znači posle prve kupovine sa tim super linkom, ja se izvinjavam, sa tim super linkom imate popust na svaku sljedeću kupovinu 10%. Znači, odakle krećemo? Deki mi sad... Ovako moramo da podelimo kosu po sekciji. Deki će vidjeti koliko je meni kosa potrebna, možda mi neće biti potrebna sva kosa. Uglavnom, što sam ja vama htjela da kažem. Da, što se tiče moje kose, ja sam naručila Royal Platinum Blonde 613, to je najsvetlija plava. Ona ima 24 inča, to je 60 cm i 200 grama. Tako da, tu sam kosu ja naručila. Ona kad vam stigne, ona je blago uvijena i apsolutno je 100% ljudska prirodna kosa. Na pakovanju, da bi manje plaćali carinu, ću vam uvijek napisati da nije prirodna kosa, ali smo se uverili da je 100% ljudska prirodna kosa. Uglavnom, što radiš, Deki, sad? Evo, ja sad ću malo da ti utapiram koren. Evo, krenut ću odavde, da bi oni vidjeli, ovdje nam bliže kamere. Znači, blago utapirate kore, kako bi mogli tu da umetnete ovu klipsicu. Ovo je češiljić, bukvalno, i šnalicu i zakočiju. Pokazat ćemo vam posle blizu kako izgleda tačno. I kako bi se to držao, kako bi ona mogla sa tim i da igra, i da spava čak više. I da peva. I da peva, dobro. Da džipa. I ne bi bilo loše, izvini ruža, malo ovako prsnite lako ispod. Znači ovo kad su utapirali, okej, to je to. Pokažem sad da se lako otvara klip. I da jako drži, stvarno je kvalitetan, izuzetno. Znači, tako se klik, klak. I onda je ovako. Klipsica ovde, zabodete. I... Mogu da kažem, ja sam već jednom nosila ovu kosu, izuzetno je sigurno, ne pomera se, kako je stavite, tako stoji. Uopšte se ne pomera i uopšte nisam imala i tripsa, će da mi otpadne kosa. Zato da je to jako veliki plus.
I svakako vi podešavate po vaše veličine glave, zategnete koliko treba, duže ili steže. Mislim, dala da vam kažem još. Da, Dejan i ja smo joj prali, s obzirom da je, ona, da je ta boja platinum blond mrvicu tamnije od moje kose, jer sam ja stvarno jako svetla. Mi smo joj oprali sve bar šamponom i mislim da se lepo uklopila u moju boju. Pa bit će. Misliš da hoće? Bit će posle kad je uradimo. Tako da, ona je mrvicu tamnije od moje kose, ali oprali smo se bar šamponom i nam se su uklopili. Uglavnom, da, stavili smo taj jedan klip, taj najveći. Da, sad dalje podelimo kosu. Mislim, odnosno, ovu tri... Šta se mi što ovom kažem? Da, znači, mi smo joj prali i stvarno na kosi se ništa nije desilo. Jako je lepo stigla i stigla sa carine i jako se lepo ponaša kako je oprana. No, mi smo danas raditi lokne da biste videli kako izgleda. I klip se prirodne kose jako dobro drže lokne, tako? Da, da. Tako da kad ih uradite, sad tim reci o održavanju klipsa, tu ja ne znam puno stvari. To me da bolje ti ne kažeš. Pa, ukoliko budete održavali kući, a ne kod frizera, onda svakako ono što je najbitnije jeste pravilno pranje te kose. Zašto to kažem? Zato što mnogi stave vruću vodu i onda ne sprže klipsu, ali klipsa se osuši, odnosno kosa se osuši. A kao i svaka kosa? Pa da, naravno, ali ova tvoja, ova kosa, je živa kosa. E, volim da kažem da ova kosa koju mi sad stavljamo, ona jeste prirodna, ali je mrtva kosa. Mi smo se malo prezezali, ispašće ti kosa. Mi smo se malo prezezali, ja sam nešto od meni rekao, ja sam mi pitala, pa dobro, šta je, ja sam, pošto ću da je perem, da joj stavljam maske, jer treba da je pitam i šta će da jede, kaže, da, treba, šta će da jede, kako je znači, spavala. Znači, kako je spavala, da li se odmorila, da li je mnogo umorna, sve to svoju kosu morate da pitate, kako bi ona se ponašala onako najbolje. Se ti slažeš, poznavajući svoju gazdaricu, nije odmorna. Slažem se u potpunosti. Jadno, ova kosa već u napred se žalja. Aman! Pazi, ti ćeš se stavljati, tako da... Šalite, evo, Ruža mi je već najavila da će da spava sa ovom kosom. Ne, znate zato što imam snimanje sutra ujutro, ja znam da to nije baš najbolje da se spava sa klipsama, ali ja imam snimanje sutra ujutro i jedino ako mi baš ne bi bolila glava klipsa, a mislim da neće, onda ću spavati s njom zato što nema kad dođem kod njega. Šta je sledeće stavljati? Sad ćemo stavljati ove od tri. Ona, idemo na. S jedne i onda sa druge strane. Inače, ja sam jako, kako bih to nazvala, ja jako podržavam klipse i mislim da je, ako želite da imate dugu kosu i ako me to ono, žalja, mislim da je skroz ok staviti klipse i raditi na dobranje. Tako da mene imate izuzetno par zapisa. Da, naravno. U trenutku možete da produžite vašu kosu i ako ne možete da pustite kosu iz nekog razloga, zašto da ne, može da te napravi i... Sad, naravno, vi ove klipse možete da nađete i manje. Ja sam uzela najduže zato što meni ovo treba za nastup i za snimanje. Ja ovo ne nosim stvarno u privatnom životu. Mislim, ne da ne želim da nosim, nego prosto nemam potrebe da nosim. Tako da sam ja uzela najveće zbog nastupa toga. A što se tiče vas, ako ovo nosite svaki dan, ja imam drugaricu koja nosi taj ovaj jedan vest svaki dan. Znači ona ne nosi cijelu kosu, jer nije potrebno nositi, ona nema samo dužina. Možete uzmete manje klipse, možete šišati ove klipse, možete šta god da radite sa njom, bukvalno kao da je vaša kosa. Postoji i Irresistible Me aplikacija za iPhone uređaje, tako da što se tiče toga, ako vam je lakše da shoppingujete online preko toga i da imate poštarinu i za Srbiju, to jest imate shipping za Srbiju i šta stavljaš za Srbiju? To ćemo vidjeti. Znači, Deki je ovdje manje već stavio jedan klip od po dva. Znači, imate poštarinu za Srbiju, tako da hvala Bogu ima poštarina za Srbiju i carina ne dere zato što oni napišu da ovo nije prirodna kosa, tako da ono sad idemo ova dva, jako visoko bore. Mada ja smatram da ni ovo više nije potrebno, ali evo čisto da vam pokažemo, pošto već imamo
mogućnost. Možda se mi izvalio jedan klip gore. A moja kosica... Bum! E, sad ćemo da idemo da radimo lok. Uglavnom, završit ćemo prvi deo lokni bez vas. Onda se vraćamo da vidite šta smo to radili, tj. Na kraju se vraćamo kad budemo radili šiške i da vidite kako to izgleda. Znači, čak mi nije ni trebala sva kosa. I puno ostalo mi je... Pa, njih tri. Ova. Čak mi... Uglavnom, završili smo kosu, ekstenzije su se jako lako ispeglale i stvarno hoće da drži sad. Sutra vam snimanje da ćete vidjeti i sami. Uglavnom, hoćeš ti? Hoće, naravno. Ona će još naravno malo da se spusti, neće biti ovoliko, ali... Šta vi kažete, kako vam se sviđa, kako vam se čini? Ruža ima ogromnu kosu i mnogo je se svijetlja kosa. Deki je cari, hvala mu, deki je puno, puno, puno. Uglavnom, što sam htjela da vam kažem, koji su tvoji utisci prilike ovoj kosi? Ne, ova kosa je fenomenalna, majke. Dakle, imate da odvojite novca. Imate popust, ne zaboravite, 20% na drugu, 20%, na drugu. Tako je. Ako imate da odvojite novca, svakako se isplati ova kosa jer je vrlo zdrava, nije oštećenja. Dešava se da kada kupite neku kosu, kosa već bude, da kažem, oštećena, pohabana i skrzana. Ova je vrlo, vrlo zdrava kosa, gusta je što je najbitnije. Ima je sasvim dovoljno da možete lepo da rasporedite jer imate ovako veliko i... I da budete mnogo srećni, verite mi, niste svesni što uradi dugo kosa od žene. Uglavnom, hvala puno mom dekiju što mi je pomogao da snimim ovaj video, jer ja stvarno nisam umala da namestim kosu. Hvala te, Ružo, e! Ništa. Uglavnom, imate linkove njegovog salona, ja vam tvrdim to najbolje primjer za plavuše. Samo ću vam reći da dolazi u devojte iz Osijeka da se farbam po njegovom plavu, tako da mi sve jasno. I ja se farbam već mjesecima. I ovim putem je puno pozdravljam. Tako je. Ja se inače farbam već mjesecima i još uvod mi nije otpala kosa. A ja vas ljubim, to je stan za vas ljubimo puno i lajkujte ovaj video, komentarišite i vidimo se uskoro. Ćao! Ćao!